da vas pitam kako vam se čini da ste uradili test? Dobro. Kaži mi, šta ti planiraš da upišeš? Vozač. Ti se činilo da je težak test sa jezikom? Da. Šta očekuješ od sutrašnjeg dana od matematike, da bude teže ili? Malo. Jeste se pripremao za ove testove? Reci mi tebi kako se čini da si uradio test? Pa, dobro. Samo jedan zadatak nisam uradio, stalo se. Samo da imamo kompletaciju. Kako ti inače matematika ide? Pa, dobro. Jel si se pripremao za ove testove u školi? Jep. I šta ti planiraš da upišeš? Isto, vozač online. Reci mi kako se zoveš? Marta. Kako si uradila, kako ti se čini da si uradila današnji test? Pa ne znam, dobro sve sam uradila, ali ne znam da li mi sve tačno. Se čini da je bilo teško? Pa nije bilo teško. Treba mnogo se razmišlja, ali manje je gramatika nego književnost. Jel si se pripremala u školi za polaganje? Jesam, i kući i privatno sam išla na času. Šta očekuješ od matematike? Pa ne znam, 15-16 poena. Ne znam, malo je teže nego srpski. Reci mi, šta planiraš da upišeš? Ekonomsku školu, finansijski administrator. Reci mi, kako se ti zoveš? Miša Nenad. Kako se tebi čini da si uradio test? Pa dobro, nije loš. Da ti se činilo da je teško? Pa nije. Šta očekuješ od matematike? Pa, matematika mislim da će biti teža. Obično bude, jel da teža? Pa da, obično je teža. A što si pripremao? Pa jes. Šta ti planiraš da upišeš? Pa tehničku školu, kompjutersku upravljanje.